podati im posao. Inače, bez toga nema ništa. A šta? Vidite, svaki dan sve gore. Sve gore. Imam brata u Australiji, imam u Melbourneu, dva brata imam u Australiji. Imam u Mađarskoj i tu imam. Povećati standard, zapošljavanje, plate, dati šans. Imam. Mislim, ne podstičem to, mislim, ne volim, ali treba što da se popravi ovde da bi ostali i mi i ti da se vrate koji su otišli. Prvo, reforma školstva, znači škola nam je katastrofa, da ja već u osnovnoj razmišljam, pošto imam mogućnosti da je odvedem u inostranstvo. Drugo, znači, evo ja isto kad sam završila školu, to se plaćalo se da se može, na primjer, u državnoj ambulanti raditi prakse ili nešto. Znači, već nama nije bilo omogućeno da krenemo u neki posao bez nešto da se neko potplati. Znači, mladima se mora pružiti barem da odrade tu neku praksu posle srednje škole i fakulteta, ali niko neće ni da ih primi. Znači, treba jedna velika reforma sistema da bi to sve moglo da uznapreduje i da onda mladi imaju neki posao, da im se može pružiti šansa da ovde ostanu. Da, imam baš iz bliske porodice, završili su fakultete, otišli u Englesku, odmah su dobili više ponuda za posao i super im je. Pre svega, boljim zaradama, ali nekako mislim da i čitavo društveno uređenje bi trebalo da se malo dovede u red. Imam i prijatelja dosta i iz porodice, imam, nažalost, da. S ovim ponašanjem nikakve pare nas ne može spasti. Deca nezdravo žive, nasilje, silovanje, otimanje. Mom sinu, mi odlazimo, moj sin je evo otišao napolje, ićemo svi, evo nek nas isplate. Ne, oni hoće da mi odemo bez dinara, da ostavimo i kuću i sve što smo stekla, sam krvavo radila dan i noć. Pa tako što im još više lagati da će biti dobro u ovoj državi. I tako što ćeš biti bolji demagog i bolji prevarant i bolji majstor u laži. Jer drugačiji način po mene postoji. Moj rođeni brat živi u Australiji već 6 godina i zadovoljan je. Otvarati pravična radna mesta i pravično ih platiti. Da, 2 dece, bratovljevi u Londonu koji nisu mogli dobiti ovde posao. Poboljšati uslove rada u Srbiji, dati im bolje uslove za rad i plate. Imam koji ih planiraju, ali znam ih dosta koji su već otišli. Koji su baš iz tih razloga zbog plate otišli. Da mladi ne idu u inostranstvo, treba im dati jedan ideal i treba im dati nacionalni ponos i poštovanje. Mi smo borimo i protiv jednog i protiv drugoga. Ne idu mladi samo za pare, nego idu da promene sredinu i da vide da se nečemu nadaju. Najbolja njihova nada i najveća je ovde. Vlast, kad to bude shvatila, ona će da uradi što treba. Neće dovoditi samo investitore da koriste nekvalifikovanu radnu snagu, nego će ovim mladima pružiti šansu da oni naprave svoje poslove. Ako su završili pošteno, pošteno dobiju posao. Jedino to. Imam ćerku i unuka u Americi. Prvo moraju da budu, da imaju dobar osjećaj, da ima zašto da ostanu. Prosto u mladosti je, karakteristika mladosti je da je u pokretu, prema tome lepo je ići, lepo je putovati, lepo je upoznavati nove stvari, nove ljude, ali trebalo bi da im se neka sigurnost, da osjećaju bilo kakvu sigurnost da bi se posle tih putovanja i vratili. Ćerka mi je bila pa se vratila i verovatno mislim planira ponovo da ide. Pa dati im neke uslove, dati im neku privilegiju da rade, da žive. Mi nikad nismo gore živeli nego sad. To da znate. Ja jesam Srpska napredna stranka član, ali ovo sve više i više gladih ljudi, sve više i više mladi. Mladi treba dati kao što smo mi za vreme Tita radili. Radili smo i mogli, ja sam mogao od moje plate 5 dece i suprugu da hranim da niko ništa ne radi. Sad ne možemo sami sebi, mislio sam kad sam u penziju da ću lepo živjeti, međutim, ja nikad gore nisam živio nego sad. Imam brata rođenog u Kanadi.
Samo o vaspitanje od dece, od roditelja. Evo ja sam zato, ja imam dve unuke i samo to. A inače ovako ništa ne vredi, ajde idi, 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 ali prvo treba vaspitati decu. Imam dve unuke, jedna već ima decu, ali ni jedna ne. Obe rade i dobro i vredne su, fakultet su završili. Niko nije u inostranstvu? Ne, ne. Pa to je trenutno nemoguće jer su nam plate jako male i mislim da ovdje nema dobrih uslova za život. A nažalost je tako, nažalost je tako. Pa mi smo se sad vratili iz inostranstva, ali mislim da ćemo opet dodamo. I imam, da, i više ljudi preko nego ovdje. Svaki dan o tome razmišljam. Vjerovatno nemaju ovdje nikakve egzistencije, nikakvu perspektivu. Ne, ja imam ćerke koje su zaposlene, rade i one ne planiraju, barem za sada, da idu u inostranstvo.